jer su je jedna lična priča. Po tome se razlikuje od drugih. Zato je i priča o ovoj priči morala da bude drugačija. To je priča o nekada porodičnom preduzeću dva brata koja danas zapošljava preko 950 radnika. O nekada jednom maloprodajnom objektu, dok ih danas ima preko 140. I pre svega priča o vrednostima koje se nisu promenile. Lokalno orijentisan, Persu je osim misije da savremenu kupovinu približi svima, imao još jednu. Da zajednicu u kojoj posluje zaposli i pokrene. Da tako pomogne razvoj malih proizvođača, dok istovremeno pruža najbolje svojim kupcima. Tako smo pokrenuli kampanju Naši smo. Pod sloganom Vi proizvodite, mi prodajemo. Mi znamo da vaše koke nose najbolja jaja, da je sir koji pravite pun ljubavi, da vaša pekara po receptu Baba Nale mesi hleb kao duša. Neka vaši proizvodi dođu do hiljade kupaca u preko 130 maloprodajnih objekata širom Vojvodine. Posetite naš sajt www.naše-namavredno.rs. Persu. Kao rezultat ove iskrene namere da se pomogne lokalni razvoj, potpisano je 10 ugovora sa lokalnim proizvođačima koji sada svoje proizvode plasiraju do potrošača kroz Persu Market. Nakon kampanje koja je pokrenula male proizvođače, želeli smo da se upoznamo još bolje. Tokom godina rada bilo je potpuno jasno da je iza Persu Marketa velika ideja, tradicija, jedinstveno poreklo, običaj. To je priča u kojoj se živi i radi na mestu kome se pripada, gde je malo veliko, gde se komšija poštuje, a kupac poznaje. Ovde se zna ko pravi najbolju pitu. Zna se i čije to koke nose najbolja jaja i čija ih je majka baš jutro spakovala. Ovde se zna šta je dobro, jer se mi među sobom znamo i znamo da zajedno čuvamo ono što je naše. Persu Marketi. Naše, nama vredno. Tako je nastala kampanja koja je ovu ideju prenela baš njima, komšijama. Onima sa kojima se srećemo na semaforu. Onima zbog kojih Persu postoji i radi. I živi ono u šta veruje. Kampanja Naše, nama vredno. Sve što nam je važno u životu mora pažljivo da se neguje. Neguje se tanko i debelo. Neguje se čupavo i ćelavo. Neguje se malo i veliko. Neguje se ono što nas spaja, jer jedno od drugog zavisi. A deo je priče našeg mesta. Pozdravi, mamu. I svega što nam ono pruža. Persu Marketi. Naše, nama vredno.